Gospodine Petroviću, na kraju remi sa ekipom Veleža, kako ste vi vidjeli utakmicu? Pa vidite, sigurno možda malo i srećan kraj. Mi smo pokušali da iznenadimo Veleži kroz naš sistem odmah na početku utakmice, koji smo otvorili sa 4-1, 4-1, nismo ga do sada ni igrali. To je delovalo jako, jako ozbiljno, jer smo otvorili dobru utakmicu, jer obično Velež u prvom poluvremenu otvara na početku utakmice jako dobro, mi smo tu vlast preuzeli i onda jednostavno posle 25 ili 30 minuta ekipa pada iz bilo kog razloga, nije mi bilo jasno, i Velež tu preuzima inicijativu. Ono što se kaže, prvo poluvreme je bilo 50-50. Mi smo pokušali u drugom poluvremenu ponovo da uđemo u dobar ritam od početka, međutim, kad već posle minuti 30 dobiješ gol, a zna se protiv ovakve ekipe Veleža, koja je do sada u zadnjih 6-7 utakmice najmanje golova primila u ligi, da će biti teško. Mi smo uspeli da zadnjih 30 minuta u suštini stisnemo njih na njihovu polovinu, zadnji možda jedno 15 minuta su se možda i uplašili toga i automatski se povukli, ali imaš 1-0, imaš par brzih igrača gde možeš odigrati dobru kontru. Mi smo to dobro zaustavili, pravili smo pritisak, pravili i na kraju sigurno možda malo srećno, ali ja mislim zasluženo, jer pre toga propuštamo dve velike šanse. Prvo Šišić sa par metara, onda imao je šansu Isić koji je mogu da odigra povratnu loptu na Osmanovića koji sam stoji. Nije se dogodilo, ja mislim da je ovo realno da se ovakva utakmica završi nerešeno. Gospodine Petrović, ja ću iskoristiti priliku kratko da vas pitam raspored samo Olimpija protiv vas iz ovog ugla. Mislim, ima 3-4 ekipe dole koje su stvarno ugrožene. Kako se čini vama vaše? Da, gledajte, ja kad sam i pravio analizu ovih zadnjih utakmica, videlo se, evidentno je bilo da najbolji raspored ima zadnja ekipa u ligi, koja dočekuje sve direktne konkurente. Znači, oni idu ovim velikanima prvih šest ekipa, ali zato dočekuju od sedmog mesta sve nadalje. Najlošiji raspored ima pretposlednji, to smo bili mi. Jer pogledajte sada kakav program smo mi sad u suštini apsolvirali, da ti ideš Borcu, da ideš Željezničaru, da ideš Širokom, da ti dolazi Velež, znači zaista pakleno. A što se tiče ovih po znacima navoda lakših utakmica, mi moramo da gostujemo i zadnjem, i desetom, i devetom, tako da sigurno nije taj raspored idealan, ali svi ovi bodovi koji se osvajaju, da li je to bilo protiv Željezničara 3 boda ili danas protiv Veleža, protiv tih ekipa koje se gore bore za vrh, je sigurno puno znači, mada smo mi danas imali želju da krenemo na 3 boda, ali jednostavno Velež je ipak jedna ozbiljna ekipa koja nam to nije dozvolila.